Danas igramo GTA 5. Alo, logično, vi ste prvo da odradite 3 sekunde challenge, znači ovako porazmo, u roku 3 sekunde morate da uradite 3 stvari. Da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. A odbrojavanje, pa znate kako, može da počne otprilike sad. 3, 2, 1, gotovo, koji stigu je svaka čast, neka dole u komentarima napiše hashtag jesam, ako nije više sreće drugi put. Uglavnom, bratino, moje novi DLC je došao i izašlo je neko novo auto, pa rekao zašto da Šone ne kupi tu auto da sredi, čisto da vidi kako je šta je. Jer kontam da bi vam to moglo biti zanimljivo, jebuo sebi family, mene zgazi, jel majmune? E, jebuo si sad family svoj, ode, joj, pa kud baš ovo uzi, gotovo, ubit će me, op, gotov si, druže, pa dje ćeš na mene, pa ja ne znam šta je s ovim ljudima, pa jel ovo u redu, Borazmo, pa jel ovo u redu, ja sam normalno prelazio pješački i on mene zgazi, znači, ja ni kriv ni dužan. Ja sam njeg ubio, brate moj, mislim, prijatelju, nemoj si ti šta ljut, ali ti zasru, on je prvi počeo, vidjeli ste sve. A sad da naručimo ovo novo auto i da vidimo zapravo o čemu se tu radi, brat moj, znači tu idemo na internet i legendary, tu treba da bude, jest života mi, evo ga. Vidi auta, brate moj, 1.285.000 dolara. Sreća, pa nemam para dovoljno, baš sam onako u krizi, baš je velika kriza u pitanju. Šal na stranu, da vidimo u kojoj bi boji mogao da naručim ovo auto, da li u bijeloj, joj, u bijeloj bi najmoćnije možda izgledao, ili čak možda u crnoj. Bijela ili crna? Naručit ćemo u bijeloj boji, zašto da ne, znači, halo, pa i onako i ovako ću da mijenjam boju. To je to, sve je naručeno, još mi je samo ostalo, znači, vidi ovo, kafu nosi, pa izvini ljudno, jeboli ti se, family. Znači, samo mi je ostalo, buraz moj, da sačkam da mi sekretarca javi, halo, gospodine, Šone, razumiješ, došlo vam je auto tu i tu, dođite da vidite. Joj, kako je lijep dan, da, na primjer, ja uzmem ovako jednu bombu, razumiješ, i da zalipim nekom na auto. Ajde, ali mogu bac do tamo, ajde, au, buraz moj, jesi dobro, pa ne bi se baš reklo da sam kome upucao. Gospoda policajci, pa znate li vi ko sam ja u ovom gradu? Pa ja samo jednim telefonskim pozivom rješavam sve. Naravno, brata Lestera zovemo, znači brat Lester, halo, to je poznati hakler, znači on nije haker, već hakler. To je to, bura, znači policija me više ne ganja i ukruo sam ovdje auto, tačno nisam ukruo, već posudio, razumiješ zašto? E pa zato što mi je upravo sekretarca javila da je auto stiglo. Pa da vidimo mi kako to izgleda, razumiješ, valjda se neće razočara, znači molim Boga samo da se ne razočara. Znači laganici, ideš one kroz crveno. Pa kad je to bio problem, znači Vidi ove budale, kućeš u moju traku, vidiš da sam halo balan, pa ja sam ovdje glavni. Ajmo, sklanjajte se. Ja budala, ali ne znaju voz, burazeri moji. Pa šta je ovo, pa da li je moguće ovo. Joj, pa stvarno, pa ovo je nevjerovatno. Pa ko, vidi ovo i budali, gdje ostavio auto, skloni ovo, jeboli ti se, family. Ja sad odatle izaći sa novom svojom mašinom. Šta treba da udarim u tebe? On nije sklonio, ali zato sam ja. Evo me u garaži, znači pogledaj ovo dok je Šone igrao aktivno GTA. Gledaj ovo, buraz moj, kako je to sve uredno. Vidi ovo, ovaj Batmobil nisam vozio 2 puta u životu možda. Znači o tom potom, buraz moj, gore je ova moja mašina. Da vidimo, daj, molim te Bože da izgleda kako treba. Au, ja bi rekao odavde kod je Mercedes. Au, vidi merđe, evo li te fest, doduše, iza ne izgleda ni blizko merđa, ali to je to. Sve u svemu, lijepo je auto, buraz moj, ali moramo da vidimo kako to auto ide. Ajoj, zvuka, pasi. Joj, druže. Inače, ukoliko ste došli do ovog dijela videa, obavezno dole u komentarima napišite hashtag beton, znači hashtag beton, brat moj, da vidimo koliko vas gleda ovaj video do kraja, tačnije koliko vas ne prebacuje, čisto reda radi. Ajmo sad, vidi budala, sjebaš im ovakvu novu mašinu, pa jebo vas, pa što stojite tu, pa ja znam da je crveno, ali ne potrebe, stvarno nema potrebe, znači sam da ja malo odmaknem, doduše ovaj brat odmaku, ajmo i od ovog, aj vidimo se ljudovi, znači vidi opet policija. Pa ja opet brata Lestera moram zvat. Da vam budem iskren, braćo moja, ovo auto dobro ide, međutim, da li baš ide dobro za 1.300.000 dolara, e to baš ne znam. Bitno je da mene policija ne može da stigne, razumiješ? Sad ću probat ponovo Lestera da zovem. Halo Lester, jeboli ti se, family, ne budeš li se sad javio? Pa ubiš te, bola, pa ubiš te...
Ajde da vidimo šta sve možemo da nabuđemo na ovom auto. Ajde da vidimo to, vidi budale, ajde bala, ajde ulazi. Jesse Meha, evo Šaneta. Popravak sam platio $140, što je u jednu ruku, mislim, razumiješ, ništa za mene, znači fleksujemo se ovo ono. E, ajmo sad, idemo armor do kraja, logično do kraja, idemo košnice isto do kraja, idemo da, ou, evo ga, znači može se i ovo da buđi, joj, vidi ovo, brate moj. Uzet ću ovaj karbon aftermarket, znači njeg uzimamo, ajmo dalje, idemo naravno najjači motor, ima se, može se. Da vidimo šta ovdje sve možemo da uradimo, au, stavit ću ovo, definitivno, to mi se sviđa. Idemo grill da vidimo, grila. Znači ima sa znakom i bez znaka ćemo, ajmo dalje da vidimo, oho sad hauba, znači hauba ovo ono, mogo bi ovo, ovo mi se sviđa, ajmo dalje, šta je ovo braz moj ba? Ovo je totalna glupost, složit ćete se sa mnom, znači gledajte ovo, pa šta ti je ba majmune, pa džeći tu, pa najbolje ja ću tu, slušajte, najbitnija stvar, pošto je ovo, razumiješ, životinja od auta, naravno stavljamo od kamiona svirenu, ovdje ksenone, logično, znači to je to. Neonke ne želim, znači to mi je seljakluk. Ja kad vidim neonke, čuj seljakluka, ti što ne imaš na 20 svojih auta. Šut, joj, vidi ovo buraz moj. Vidi ovo, ovom se nisam nadao, ma ovo stavljamo, to je dobro. Idemo, ima i ovo. Jo, mene neko sprda. I retrovizori se mogu srijed, brat moj. Hajde, stavit ćemo ovi najskuplji, ima se, može se, ajmo dalje. Ovdje je tablica, dobro, stavljamo crnu tablicu, eto, čisto reda radi. Sad boja, brat moj. Znači, boja je najvažnija kod auta, međutim, i ovakvom dijelu je lijepo, razumiješ, auto, ali ne vezi. Znači, idemo nešto malo drugačije. I joj, vidi žute kako mu dobro leži almatirana, daj da vidimo metalik žuta kako mu legla, znači metalik, ajde u pičku, ma pa Jesse brat moj, halo, ovu sam uzeo boju definitivno, znači pogledajte kako mu leži, nema šta, ajmo dalje burazor da vidimo sekundari, znači šta bi tu moglo da vidimo šta je tu, šta će ovu promijeniti, pa nis ništa. Po ništa ovdje ne mijenja. Gledaj ti na čemu GTA 5 uzma pare. Gledaj ti na ove linije. Kao, aj sreća pa ja imam, razumijem. Nije da se hvalim. Daleko od tog. Au. Da li stavim karbon? Stavit ćemo ovu. Znači da što luđe auto izgleda. A, evo ga sekund. Pa još ja tražim ko budala. Moje brate. Stan da stavimo možda crnu metalik. To je to, krov je u crnoj metalik boji. E sad da vidimo za koliko ga možemo prodati. Ne daj ti bože nikom. Znači halo. Pa je li moguće ovo? Pa platiš auto 1.300.000. Još ga središ i možeš ga prodati za 800. Pa gdje je tu logika? A, spoilera, sunce ti jebe. Vi koliki spoiler uzmamo taj. Koliko je sad dobio na ovoj suspenziji, moje brate. Znači svaka im čast, brutalno mi auto izgleda. Idemo turbo, idemo ovako, stavljamo i ovo, stavljamo druže sve. Sad su na redu fele i kontam da ostavim ove ili možda ipak ne, čekaj, gdje su oni dobre buraz moj, bolan. Evo ih, brat moj, joj, to je to, ovi su legle, ko budali šamar, ajmo dalje. Stavit ću ovaj yellow tire smoke, znači yellow tire smoke i da li je to tu, još zatamnim ga, sad je to tu, ja mislim, ja šta je, ajde vidimo šta smo napravili. Evo mašinerije, druže, pogledajte kako izgleda, brat moj. Ovo auto leti, mislim da bi čak moglo i na wall ride da ide. Op, koč, joj, malo slabije kočice, ali ne vezi. Sve u svemu, auto je odlično, meni je brutala. Pošto ima ovoliki spoiler, pretpostavljam da može da leti. Ajmo sad, brat moj, opa, joj, burazeru moj. Idemo da vidimo kakav je ovaj auto protiv stijene, joj. Dočekaj se, op, dobar, spolja je odlična, međutim, unutra, iskreno vam budem i ne sviđam se nešto, znači mogli su još malo da se potrudi, razumiješ, nije to, brat moj, za ovu cijenu nije to. Interesuje me šta vi mislite o svemu ovome i pišite dole u komentarima da li biste vi kupili jedno ovakvo auto. Kako sam ubuo boju auta, pa to je čudo jedno. Sve u svom, braćo moja, ovo auto je pravo ubijstvo. A ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko je jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro. Bye!